Merry Christmas! Svima, to jest dobro jutro. Ja sam se sad probudila, sad je neki 10 sati ujutro. Kao što možete vidjeti, vrijeme je očajno. Za danas imam obaveza. Sad sam sustala, sad ću da pravim doručak, napravit ću palačinke. Nisam davno, baš mi se jedu. I danas je rođendan Alekseju i presrećena sam, ali me ova kiša previše remeti. Ali nećeš moći da me poremetiš. Da, odem, tako da danas ćemo da se spremamo, da idemo i tamo ću vam snimati sve i svašta, tako da, ali najvažnije mi je sada da jedem, pa idemo da nešto jedemo, palačinke ću napraviti, tako da go, go. To uvijek radim, higijena, perem zube, umivam se i to sve ostalo i onda idemo na prženje. Palačinci! Palačinci, batko! Hello, evo mene. Prava domaćica, nema šta. Tako da idem sada da žderem i da vam napravim, to jest prvo da napravim, pa onda da jedem. Žderem što bi ja rekla, tako da... Ok. Uglavnom, ako nešto čujete, to je prokleta kiša, pljušti. Uglavnom, ja sam sada došla ovdje u apartman da se malo našminkam i da se malo sredim. Evo, tu mi je sva šminka i to sve, uglavnom. Da, želim da upalim TV, inače je bio isključen iz struje. Znači, sada ćemo ga upalimo. Evo ga. I onda ću malo sada da se šminkam. Sad trenutno sredila, malo sam se našminkala i to sve, obukla sam haljinu ovu i dolje ove moje crne kao, ne znam kako se to kaže, kao štiklice. Da sada krećemo i bit će top. Mada malo kasnim, ali nema veze. I da, i još jakna crna preko ide i da. Kako ti rekla za ovo? Ona mi se nije ni razmišljala. Ja ne znala bude da je zato. Crteže na licu i kao što ste vidite, ja sam prase, ovo je kruna inače, tako da preda vremenice mi mnogo sviđala i baš mi se sviđa. Ovo sam najviše zato što imamo mjernog youtubera Pika i mi smo krmanče, tako da ovo je preslatko ovako izgleda. Nadam što je s kamerom mnogo bolje uživo, ali dobro je i ovako. Najveći nos. Tako da super je i da. Thank you.
više nisam svinja. Uglavnom, sad smo stigli kući, ja sam ponijela ova tri balona na helijem, tako da, ne znam, u nekom od vlogmasa ću da ih, ili možda opet video helijem challenge napravim, vidjet ćemo. Uglavnom, to je to što se tiče ovoga vloga. Evo, ja sam sad stigla kući. Idem sada da spavam. Mi se vidimo sutra u sutrašnjem vlogmasu. Vi obavezno ovaj lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal. I bilo je super, Aleks je napunio godinu dana, duša mala. I da, vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav! Idem sada da spavam. Lo.